Evo ga, igramo Team Fortress. Na tu fortu i izgleda da moj tim vodi. Odlučio sam biti snajper zato što snajperom ne znam igrat i bit će zabavno. To je. Čekaj, šta radimo ovdje? Snajper ide gori. Tako. A ko je ovdje s tobom u studiju? To je Kendan, koji nema pojma. Ja, ne znam. Čekaj, di si svi? Ja ću vam nekoga headat. Pičko nam njihov intelligence tamo. Engineer ne! Vraćaj se! Kako stići mi ovo? Mini sen. To je pre-gay. Njihov da nije vrijeme za kokoš. Čao, bilo. Nemam pojma. Mora da je tamo duje. To jest. Sad samo trebamo čekati ovdje. Dok neko ne uleti i ubije. Piso. Taga se tu, lipo. Mozvane. 2, 2, 1, 4, 7, 9. Alo. To Pero. Molim da ovdje Pero. Šta je Pero, jebate, otkad se nismo vidjeli? Otkad nismo igrali Team Fortress. Tako je, jebate, daj treba doći ovdje, mislim. Udaraš telefon, malo konekcija zajebava. A! Dobili smo! Evo, je kraj videa. Nije to kraj videa. Dobro. Trebam sad... Nešto. On bi soldier. Idem podjebavali. Inženjera tu. A da kao udreš... Okej. Op, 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 op. Op. Bjež. Da, gdje su dispenseri svi jeba? Treba mi dispenser. Treba dispenser! Sad će neko dobiti. Op. Ajde, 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 ajde! Mora se pati. Taga im se vama. To je to. Popizde. Kaj ide mali toponi. Mohaha. Op! To je to. Šta? Šta radi tamo engineer? O! Sredi, dobro. A moram paziti da mi ne dođe spaj. Jel Pero spaj? Nije Pero spaj. Zato ja jesam. I koliko namjeraš dugo snimat? Zauvijek. Da. Što misliš u stranu? Kenda, nadam sam pogledati. Ja mislim da on pre-gay. Ja mislim da ti gej. Ho! Ho! Ovo je bila jedna veći kureva. Ho! Pojeli. Sad prebate se na moj kanal i bolje sam muđi. Nije bolje od muće. Niko nije bolje od muđi. Tako. Pozdrav za muđu, ako ovo gledam. Ako muđe on gleda, ću da bi srčan. Muđem. Opala! Namazali smo ga. Što bi ovo snima? Kako snima? Trčimo, naravno da snima. Ne znam zašto frame-ovi skaču okolo, ali... Naravno se snima. Ali skač. Da. E. Da.
Čekaj. Neko će dobiti sačmaricu. O, spaj! 1000%! Jebe ti se. Kako taj čovjek predvidi spaja? Možda se zabija u mene. Kaj debil. Ja po... AAA! Prepone inženjer. Uuuu! I ovim putem ćemo pozdraviti Marka Kamenjarina. Ne poznaje njega nikada. Dobro. Jel' ovo? OP! Moram popraviti miš. Kupi novi miš. Dajmo zastavu. To je. Susu! Dođe skrbnici dole da Oooo! Dođe skrbnici dole da utihneš. Zbog snimanja. Evo, još malo pa ćemo rendovat video od vas. Da. Čin kepan. Engineer! Kepa ćemo još jednu. Pa ćemo onda. Idemo... Kepa... Aha! Ne, dobro. Sad ćemo uteći. Brzo. Zato nemam escape plan. Da mogu trčat. Brzo. I kao što vidite moj score, koji sam odlučio pokazati zbog nekog razloga. Da. Preodličan mi je score. Prokleti miš. Jesi ti rekao nešto da mi slušao? Da, izgleda moram promijeniti nekoga ko može letinut. Ko što bi nekako. Neću ići do poneke. Možda je to bilo loša. Nije meni Ne. Užasan sam demon. To je valjda oči. Trebam pod hitom. Glavno da imamo tavu. Neko što bi tavu. Šta? Ovo mi bombe! Heavy! Vidim u helta! Cigane! Okej. Koliko još ćeš snimat? Koliko hoću? Ajde, još snimat. Zašto još nije? Moramo video sve baciti. Ne, moramo kepat, to je jedino što moramo. Zapravo cigana ružnoga, di si? Ajde! Majmune jedan! Ne! Ne mogu razmišljati. Dinan je prokleti. Ubijati ga, drvno ga. Može. Dinan je prokleti, spaj koji vrag radi. Idemo da... Ajde kretenu! Budalo ružna! Kepat! Ovo je spaj. Ovo... Oje... Nećeš! Engine... To je to! Lezi! Kraj videa! Da, kraj video. Sam to screenshot.